da je školsko doba, ako ne baš i najlepše, onda sigurno najbezbrižniji deo života, davno je rečeno, ali se sve više dokazuje kako vreme više protiče. Zato je svaki susret sa školskim drugovima, a posebno posle 40 godina, kada je svako otišao svojim životnim putem, prava svečanost. Jer se dozivaju uspomene u vrtlogu svakodnevnog surovog života, skrajnute u sektor nežne godine. Kako je muzika davnih vremena i ovom prilikom važna kulisa, pod njenim okriljem beležimo sećanja Slavice Orelj, kako je pisalo nekada u školskom dnevniku, a sada Raković, što joj je brak doneo. Ja se jako radujem ovome. Nisam odavno bila u Indiji, sigurno više od 10 godina sa svojim drugarima i jako sam srećna i uzbuđena, tako da je sve super. Koliko je to važno setiti se gimnazijskog doba? Mnogo je važno. To nas vraća u neke lepe naše dane kad smo se zaista družili. Sada u ovom, sa ove distance, to je stvarno nezaboravno. Druženje je bilo nezaboravno. Svi smo, malo je drugojačije nego sada, u odnosu na moju decu kad vidim kako je. Mi smo bili neka druga generacija i neko drugo doba, zaista. I šta valja iz tog vremena premeti i u današnje vreme? Onu opuštenost, ono druženje, sada je sve internet, sve je, svi su praktično otuđeni jedni od drugih, a mi smo bili stalno jedni sa drugima i jedni pored drugih. Jedan od organizatora ovog bliskog susreta sa proteklim mladostima je Zoran Petrović. To je velika želja da budemo deo istorije Indije, a pogotovo što smo druga generacija gimnazije. 67. smo upisali, 71. završili. Jednostavno ja volim Indiju najviše od svega, tu sam skoro rođen, proveo najlepše godine i smatram da ovdje ima mnogo vrednih ljudi, uspešnih, zanimljivih i na neki način sam to hteo ponovo da overim na neki način. Imate tu sreću da vam je jedan profesor sa vama. Da, svakako, omiljeni profesor koji nam je osnovao i košarkaški klub i tako dalje, doneo je košarku u Indiju. Na ovom skupu nije izostao ni profesor Danilo Ristić u svim generacijama gimnazije, popularni Rile. Ja nisam gost, ja sam ovdje kao ravnopravan. Ja sam profesor, ali ja sam njih uvek smatrao da će biti strašna generacija koji su to i dokazali. Tako da je osjećaj izvanredan i dalje ćemo nastaviti da se družimo, jer hvala Bogu dok je zdravlja bit će i druženja. A onda kad ste predavali ovoj generaciji i vi ste bili mlad, odnosno mala je bila razlika, živeli ste na neki način i njihov život i vaš. Da, to potpuno smo praktično isto razmišljali, isto živjeli, borili se. Bilo je tu lepote, bilo je osnivanja raznih klubova, kao što je košarkaški klub koji sam zajedno sa indijskim aktivistima i sa mojim đacima osnovao. Tako da i dan danas postoji taj klub u kome je ponikao Raduljica i ostali mnogi koji će ponići. I sada mi je tek drago što sam tu radio još 70. godine i otišao 78. ali toliko dugo taj klub postoji i toliko dugo pravi talente da sam ja presrećan, iako nisam više tu. Nameravam da se vratim u penzijskim danima, da tu živim i da i dalje evociram uspomenu. U 4 decenije koliko ovu generaciju deli od ispita zrelosti, pola života protekne, i to onog kada se gradi porodica, imanje, karijera. Zato je ovaj osvrt na mladost dragocen, jer daje dodatnu snagu da se i u zrelim godinama ide do kraja, ali i da se sa obnovljenim emocijama možda bolje razume i današnja mladost.